Dobrodošli, dragi moji, na kanal Aurorine kuhinje. Danas pravim jedan brz, jednostavan recept. Biće jedan predivan kolačić, pun čokolade, nešto što svi volimo. Pa se nadam da će i ovaj recept da vam posluži. Ostanite sa mnom u nastavku videa i pogledajte. Treba nam 300 ml mlijeka. I dodat ću šećer. Po receptu ide 300 g, a ja dodajem 150. Koliko volite slatko, vi stavite 300 g. Po meni je stvarno i kek sladak i čokolada, tako da nema potrebe. Sad stavljam da provarim mlijeko i šećer, pa ću da dodam 250 g putera, a možete i margarin da stavite. Mogu da dodam i čokoladu, ovdje ima 150 g. I sad mešamo da se to sve lijepo otopi. Sad mogu da sklonim sa šporeta, pošto je provrelo. Odmah dok je vruće, dodajem 300 g mlevene plazme ili nekog drugog keksa po želji. I to promešamo. I sad čekamo par minuta da se malo prohladi, tako će i ovaj film da se malo zgusne. Pa ćemo onda da filmujemo kolač. Ja volim da fil podelim na 4 jednaka dela kako bi ona lepa bila na kraju kad se bude filovalo, da ima podjednako na svakom listu. Evo sad vidite kako se fil zgusnu, kako se hladi, on je tako sve gušći. Trebaju nam jedne oblande, ovo je ceo oblanda od 210 g, tako da znate. Stavljamo kockice na gore i stavimo ovaj prvi deo. Fil je sad mlak, tako da može da se premaže. Taman ima dovoljno fila da se premaže lepo u tankom sloju, samo da se ove kockice popune. Stavljamo drugi list, opet kockice na gore i sve tako. Jako jedan lijep kolač, to jest oblanda, ovog puta čokoladna. Brzo se priprema, jednostavna, a uvek je pravimo na svim proslavama zato što je puno čokolade i stvarno ukusno. Evo i posljednji list. Sad je samo potrebno da stavimo nešto teško. Ja stavim obično dasku. Ide na hlađanje i ona može za sat i po dva da se seče. Sad možemo da stavimo glazuru od čokolade, ja ipak ne bi, jer stvarno je prepuna i čokolade i svega, jako je lepa. Sad možemo da sečemo ili na kocki ili na štanglice, ko kako želi. Ja ću ovako na široke. Evo sad možete da vidite koliko je fina. To je onaj brzi jednostavni recept koji svi volimo. Eto, stvarno je predivna, jednostavna, laka za pripremu, a svi vole ovaj kolač. Ja stvarno najviše volim oblande i nekako uvek sa čokoladom, orasima, keksom. To je nešto najlepše, to svi pravimo. Ja sam sigurna da i vi znate za ovaj recept i da pravite, ali eto, Aurora je napravila za svoju porodicu, pa i za vas. Eto, to bi bilo za danas. Pišite mi u komentarima. Sve vas puno pozdravlja vaša Aurora, pa se vidimo uskoro sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.